Upravo ovde u industrijskoj zoni u Inđiji položen je kamen temeljac za izgradnju nove japanske kompanije JF i Shoji, koja će se baviti proizvodnjom delova za električne motore. Pogon će se prostirati na površini od 19.000 metara kvadratnih, a u prvoj fazi zapošljavaće do 150 radnika. Ova japanska kompanija vodeća je u svetu po proizvodnji ploča od čeličnog lima za motore i transformatore. Budući da planiraju proširenje lanca snabdevanja, bili su u potrazi za lokacijom proizvodnje u Evropi. Zbog dobrih uslova i atraktivne industrijske zone, doneta je odluka da to bude upravo Inđija. Želimo da krenemo sa proizvodnjom početkom 2025. godine, a zvanična proizvodnja će dakle početi upravo početkom 2025. Samim tim, ja ću još jednom vas zamoliti za vašu podršku i kontinuiranu pomoć. A pomoć je pružila japanska ambasada, imajući u vidu da su i druge japanske kompanije započele uspešno poslovanje u Srbiji. Saradnja dve zemlje doprineće razvoju automobilske industrije kod nas, ali i u Evropi, a ova investicija s punim pravom može poboljšati međusobne poslovne i prijateljske odnose dve zemlje. Moram da naglasim još jednom, dakle, prvo proizvodno postrojenje u Evropi otvaramo ovde. Čestitam JFA Shoji Srbiju što su uspeli da ostvare dakle ovaj događaj. Želim da izrazim moje poštovanje predsedniku Vučiću što je dakle pokazao svoje liderstvo u posticanju stabilnosti i ekonomskog razvoja Srbije. JFI je veoma važna investicija za Srbiju jer će jedino u Evropi proizvoditi delove neophodne za autoindustriju, ali će obučiti domaće radnike u proizvodnji, rekao je predsednik Vučić. Ulaganje je 51 milion i 38 hiljada evra ukupno. Od toga Republika Srbija pomogla sa 2 miliona i 857 hiljada evra i kao što vidite mi se time ponosimo, to ne krijemo, smatramo da je to važan deo naše politike i spremni smo, gospodine Kobajaši, kao što vidite ja o tome javno govorim, sve što vam bude potrebno od infrastrukturnih radova do svih drugih stvari u kojima možemo da pomognemo da vam uvek i u svakom trenutku izađemo u susret. Vučić je podsjetio da je Srbija od 2012. 20 puta uvećala izvoz srpskih proizvoda u Japan i da su naše mogućnosti za izvozom višestruko veće. Ali će to da dovede i nove snabdevače i verujem kada mi budemo uspeli sa Evropljanima da dogovorimo oko Green Lane-a, PEM konvencije i svega drugog, ja se nadam u budućnosti i neke od najvažnijih proizvođača i u autoindustriji. U Inđiji je od 2016. godine za 50% povećan broj zaposlenih, pa ih je sada 32.000. Otvaranjem novog pogona broj nezaposlenih biće ispod 1.000.